Evo nas u Beogradu, ptičice Cvrkuću, ispred zgrade Siva. Sa mnom je Milan Ilić, zamenik, savjetnik direktora za bezbednost agencije za bezbednost saobraćaja. Kad je bezbednost saobraćaja u pitanju? A tema su poljoprivrednici. Milane, dobrodošli jedan drugom, pošto smo evo na domaćem terenu. Bolje vas našao, lepo je u Beogradu pričati o poljoprivredi, jer svi mi na neki način živimo od poljoprivrede. Jeste. E, sad traktoristi, obratite pažnju, ovo sad na vas odnosi. Nema više da se voze od 1. januara 25. godine da voziš traktor bez kabine. Ne zato što to tako nekom je hir, nego zbog vaše bezbednosti. Jesam u pravu, Milane? Tako je. Zakon je definisao taj rok koji ste vi rekli, 1. januar 25. godine. Ali moram da kažem da je unazad više godina, više puta produžavan taj rok. Kako bi se naši dragi poljoprivrednici pripremili za to. Osim toga, država Srbija, Republička agencija za bezbednost saobraćaja, Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva, infrastrukture, Ministarstvo unutrašnjih poslova. Dakle, ceo sistem je preduzeo sve korake kako bi omogućio našim dragim poljoprivrednicima da besplatno dobiju ramove i besplatno ispitaju, besplatno ugrade ramove oni koji ih nemaju. Zašto? Da bi oni bili bezbedni, da bi mogli lepo da rade, da bi mogli da privređuju i da hrane našu lepu Republiku Srbiju. E sad, statistika je poražavajuća. Svake godine 30-ak traktorista strada u saobraćaju, je li tako? Baš zbog toga što nema kabine, nema pojasa. Tako je, Agencija za bezbednost saobraćaja bavi se istraživanjima i podatke koje smo prikupili, a to je da svake godine oko 35 traktorista pogine u saobraćajnim nezgodama sa učešćem traktora i 350 ih bude povređeno. Dakle, jedan ozbiljan problem. U tom smislu, kad smo predočili drugim državnim organima, kao što sam rekao, Vlada Republike Srbije je odredila 125 miliona već treću godinu kao subvenciju za ramove, dakle za ispitivanje ramova, za ugradnju, za konstrukciju. Agencija za bezbednost saobraćaja opredelila svoja sredstva za projekte da bi se uradilo to istraživanje i da bi se uradila projektna dokumentacija u vezi sa tim. Mi smo do sada podelili oko 7000 zaštitnih ramova. Nismo i dalje zadovoljni zato što je negde procena na osnovu ovog istraživanja koje sam spomenuo da je oko 100.000 traktora kod nas bez zaštitnih ramova. Mi smo u ovom periodu napravili dva univerzalna rama. Jedan univerzalni ram, prvi, je pokrivao negde 7 modela IMT traktora. Sada ovaj drugi univerzalni ram pokriva i ostale IMT traktore, isto tako 3 ili 4 modela Tafe traktora i jedan model Fergusona. Dakle, sad imamo preko 90% pokrivenosti. U tom smislu pozivamo sve naše građane, imaoce traktora da se prijave, da pogledaju na sajtu agencije u kartici obaveštenja javni poziv. Javni poziv, rok za podnošenje dokumentacije je 15. maj i u tom smislu na tom sajtu našem i u javnom pozivu je navedena kompletna dokumentacija da građani to podnesu i dobit će traktor ukoliko ispunjavaju sve te neke uslove. Ono što smo takođe primetili u prethodnom periodu kao problem, a to je da zbog starosti traktora nemaju svi potrebnu dokumentaciju. U tom smislu sada smo omogućili... A koje je to godine proizvodnje? Da, pa stariji traktori, 30-40 godina, zbog imovinskog stanja, nasleđivanja, zbog toga što su neka privredna društva koje su prodavali te traktore ugašena i tako dalje, omogućili smo da se registruju ovi traktori uz izjave dva svedoka. Da je to njegov traktor... Nemoj da vam bude teško. Još jednog nabavi i dobiješ kabinu. I dobro, vi to na takav malo šaljiv način, ali jednostavno procedura je takva da neko kaže da to je traktor, znam, nasledio od oca, on od dede i tako dva svedoka. Dakle, u tom smislu i to možemo da registrujemo. E sad ima problem... On kaže, pa šta će meni to, ja ne izlazim na drum, ni na magistralu, idem u šumu, idem na njivu koju je za kuće, međutim, i tu se krije opasnost, odnosno moguća verovatnoća da se i njemu desi neka havarija i da je on ipak ugrožen sa takvim traktorom. Tako je, kao što sam spomenuo, mi prikupljamo podatke i obrađujemo te podatke. Ono što nam je
alarmantan podatak, a to je da su svi ovi poginuli, velika većina upravo zbog saobraćajne nezgode koju mi zovemo tip saobraćajne nezgode sa jednim vozilom i prevrtanjem. Mm-hmm. Dakle, svi ovi koji su poginuli, većina je zbog prevrtanja. Moram da kažem da i na ravnom delu, u slučaju saobraćajne nezgode, ukoliko neko drugo vozilo udari traktor, zbog njegovog višeg težišta, vrlo lako može da dođe do prevrtanja i tada je vozač u problemu. Ono što možemo da najavimo u budućnosti, a to je da ćemo da razvijamo projekat i univerzalnog zaštitnog pojasa za traktoristu. Zato što istraživanja u svetu pokazuju da pojas i zaštitni ram su sistem koji omogućava veliku verovatnoću preživljavanja ukoliko dođe do prevrtanja. Jer on bi bio fiksiran za sedište, znači ne bi mogao da ispadne, ne bi mogao da se prevrne, ipak bi bio tu, a opet s jedne druge strane, ta kabina, da kažem, zar mu to ne odgovara, preko kad je kišica neka, ne kisneš čoveče, prosto si zaštićen, pa tako? Evo, banalan razlog, da tu zbog toga isto imaš tu neku zaštitnu kabinicu. Tačno, to je u potpunosti logično. Zaštita je ili kabina, naravno homologovana kabina, ili ovaj zaštitni ram. Neko ne želi kabinu ili ne može da je priušti, ili je traktor takav da nema kabinu, ne može da montira, možda je skuplja, ali zaštitni ram ima koji mu je besplatan od strane Republike Srbije. E sad, taj zaštitni ram on preuzme, odnese kući, ali se ne pojavi tamo gde treba da mu to instaliraju. Kako sad to preduprediti i kako ga i tu nekako naterati da ipak završi taj proces do kraja i da to instalira? Kompletnu proceduru, tako je. Mi smo tokom podele ovih 7000 ramova uvideli te nove probleme koje nismo očekivali. I kao što ste rekli, dođu vlasnici traktora, ispune sve uslove, podnesu dokumentaciju, mi im predamo to, oni treba da završe taj korak, treba da odu na ispitno mesto koje je objavljeno, zna se gde ide, isto je tako sve to na neki način besplatno. Moram da kažem da neka administrativna taksa od 1000 i nešto dinara mora da se plati, takse moraju da se plaćaju. Međutim, imamo, kao što ste rekli, one koji preuzmu to, a onda odugovlači da montira traktor. Molimo naše građane, vozače, traktora, vlasnike da završe taj proces, ovi koji su to već preuzeli, i da budu dobar primer svojim komšijama, a imamo i toga da neko nije zainteresovan, bez obzira što mu je besplatno, neće to da montira. Mi ih molimo, pokušamo na sve moguće načine da motivišemo i svim ovim podacima, zato što ne želimo da nam stradaju. Jedna greška je dovoljna i to je kraj. To možda nije zgoreg i da Agencija za bezbednost saobraćaja kreni sa nekom kampanjicom onih reklamica da ga malo plašimo, jer stvarno je poražavajuća statistika da stvarno stradaju traktoristi, pa da prosto vidi to, da ga to malo trzne i da on kaže, čekaj, zašto ne bi ovo priuštio sebi, pogotovo ako još dobijam gratis, odnosno u subvencije. Jako interesantno, mi pokušavamo na sve moguće načine, svim kanalima komunikacije i putem medija, evo sada i u saradnji sa vama, putem drugih medija, kroz kampanje, kroz držanje tribina u mesnim zajednicama, u udruženjima građana, u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja. Delimo besplatno table za označavanje sporih vozila, one trouglove. Delimo besplatno rotaciona svetla kako bi ih motivisali da dođu na predavanja. Kad dođu na predavanja, onda im delimo one fluorescentne prsluke, onda im pokušavamo da dopremo do svesti koliko su oni ugroženi, koliko nam je važno da oni budu bezbedni i da imaju besplatno da ugrade ram. Moram da kažem da recimo u Americi ista postoji subvencija, s tim što vlasnici traktora moraju da participiraju sa 30% vrednosti tog rama. A ovi naši? Kod nas je sve besplatno. Sve besplatno. E sad, ne bi da vas plašim, ali pošto se uvodi zakon od 1. januara 25. bit će verovatno i neke kaznice, pa za to dozvoliš sebi, em dobiješ gratis, em ti to nameste, sve fino, a ti to nećeš, pa neko mora te kažnjava. Pa prosto i to nek imaju negde na umu, da će i to morati da se sprovede u delo, verovatno. Tako je. Za vaše dobro, naravno. Spomenuli smo odlaganje, više puta odlaganje tog roka. Sada je rok 1. januar 2025. godine, nakon čega će biti kažnjivo da se učestvuju u saobraćaju ukoliko nema ram. Dakle, sve ovo dugo godina pričamo, obezbedili smo besplatno, pričamo o značaju upotrebe rama, o riziku učešća u saobraćaju, ali za one koji se
i pored toga ogluše, a učestvuju u javnom saobraćaju, na kraju krajeva mora da se sankcionišu. Svačiji ljudski život nam je veoma važan i onoga kome nije važan njegov život, državi Srbiji je važan svaki ljudski život. Zašto? Zato što državu košta svaki ljudski život značajno. Taj ljudski život koji se izgubi, porodice izgube neko ko je nosilac same porodice, neko više ne privređuje, raspadne se nekad porodica, uništi se imanje, mi to ne želimo i zato smo obezbedili sve to besplatno. Dobro, i ajde sad na kraju, mislim, ovo je prosto jasno i transparentno. Bila je i navika da se pravo iz njive ide traktorom na magistralu, evo, znači zakon i tu postoji i poljoprivrednici to primenjuju, znači ne idu tako blatnjevih točkova na magistralu, onda one priključne mehanizacije, tanjirače i razne koje onako su špicaste i opasne za vozača automobila i ti propisi se poštuju, tako stavljaju se one mačije oči, trokuti. Znači, ako je to zaživelo, pa što ne bi ovo, ovo se baš direktno tiče vas, traktorista, pa ljudi, zbog vas. Odlično ste to elaborirali. Zakon je tu postojao i ranije. Vozači su dužni pre ulaska na javni put sa kolovoznim zastorom da očiste svoje točkove. U svetu, a negde i kod nas, nažalost, nema u dovoljnom možda broju, postoje takozvana otresišta, odnosno određeni prostori gde je vozač traktora ili poljoprivredne mašine treba tu da stane i da pokuša da ostatak skine i tako dalje. Zašto je to važno? Zato što nanošenjem blata i uopšte zemlje na kolovoz, taj kolovoz usled kiše postane klizav kao led, malte ne. I neko drugo putničko vozilo koje to možda ne očekuje na tom mestu, može da izgubi kontrolu nad vozilom i da, odnosno vozač takvog vozila, da izgubi kontrolu i da dođe do saobraćajne nezgode. I to nam se dešavalo. Zato to zakon prepoznaje, dobro ste to spomenuli. Ne, hvala puno. Nadam se da je ovo došlo do naših dragih traktorista, ljudi, vama u interesu, a i nama da sačuvamo živote i vas i neko ko može zbog toga nevin da strada. Traktor, če vozi, Mile, motoče, Mile. Znači sad bez onog zaštitnog rama i kabine, neću da te vidim ni na njivi, ni u šumi, a daleko bilo ni na putu. I za Mileta i za sve ostale naše drage traktoriste, ovo su informacije koje su veoma važne. Pratite ovaj kanal, pratite informacije na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja. Tu smo da pomažemo, takođe pratite aktivnosti vaših saveta za bezbednost saobraćaja u vašim lokalnim samoupravama. Vrlo često držimo tribine, delimo rotaciona svetla, table, prsluke i edukujemo o neophodnosti i rama i svih ovih drugih detalja o kojima smo pričali. I gledajte bolju zemlju, mala, pa ćemo da vas opomenemo i pozorimo. Eto, Milane, to bi bilo to. Hvala vam. Hvala i vama.